Svi znate da smo u prethodnom periodu imali problema sa organizacijom rada na radiološkom odeljenju zbog istrošenosti glave skenera. Glava skenera je zamenjena i od subote je počeo aparat da radi. To je ta radosna vest, već su rađena 2-3 pacijenta. Mi smo bili strpljivi 2-3 dana da proverimo kako će sve da funkcioniše, šta će da se desi, da ne bi dali neku informaciju koja ne bi bila primerena, da ne bude tresla se gora, rodio se miš. Ono što želim da vam kažem da je skener se pokvario 24.7.2014. godine. Odmah smo pozvali i ovlašćenog servisera koji je 25.7. uradio defektažu kvara i poslao ponudu 28.7. u vrednosti koju svi znate 12.700.200 dinara. Već smo 4. avgusta upoznali resorno ministarstvo, znači sektor za finansijska sredstva da nam odobri pare, međutim zbog opšte situacije u društvu i u našoj državi i stanje naše privrede, svi smo znali, čekalo se rebalans, čekalo se jedno drugo, pa smo mi onda krenuli sami u akciju, zahvaljujući pomoći vama novinarima koji ste nas zdušno u tome pomagali. 15.12.2014. održan je savjet okruga. Na savjet okruga su se konstatirali predsednici lokalnih zajednica i na osnovu njihovog uverenja o materijalnoj pomoći u vrednosti od 5 miliona dinara, opština Pirot 2 miliona, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovac po milion dinara, mi smo krenuli u pokretanju postupka javne nabavke za nabavku nove glave skenera i pratećih kablova i ostalih elemenata koji su potrebni za montiranje. Sve smo to završili i obećanje naše je bilo da se već krajem februara uradi prvi skener. Međutim, umeđu vremenu smo imali još jedan mali peh, sad je relativna stvar da li je mali ili veliki. Prilikom kalibracije skenera došlo je do prijave kvara na centralnom računaru. Stradala je matična ploša, serviseri su to odneli, naručili, nabavili i prošlog petka je nama aparat instaliran i pušten u rad. Tako da je ono što jeste završena priča. Nadamo se da ćemo imati sreće da neće biti kvarova u narednom periodu. Ono što je za vas bitno da znate jeste da svaka glava skenera ima svoj radni vek, svaka glava skenera ima određeni broj snimaka koje može da uradi. Nadam se da ćemo racionalnom upotrebom aparata zaštititi, da tako nazovem, naš skener, da ne bismo došli u situaciju da za 2-3 godine opet radimo iste akcije. Iz tog razloga će naše kolege radiolozi imati malo veći obavezu, oni će vršiti kontrole svih uputa, jer ono što ja volim da kažem, ne leče snimanje, leče lekari. Znamo da nekada nisu bile dostupne sve metode pa su se ljudi lečili. Mislim da danas, bez obzira kod nas, iz nekog straha, posle svih ovih medijskih hajki na lekare, prvo pitanje da li ste uradili skener, da li se nešto radilo pre ili posle toga ispadne, nebitna stvar. Iz tog razloga ćemo stvarno morati malo da prišparamo i pričuvamo naš aparat. I što je bitno, znači od 1. januara 2014. Upravni odbor Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje doneo je pravilnik o listama čekanja koja se primenjuju. U tom pravilniku je određeno i tačno se zna kada se radi skener glave, skener kičnog stuba, skener abdomena i u kojim situacijama. Znači, postoje hitni pregledi, postoje pregledi u roku 24 sata, postoje pregledi koji trebaju da se rade u roku 3 meseca, u roku 6 meseci. Tako da ono što je jako bitno za naše pacijente da znaju, ako se nekom zakaže snimak za mesec dana, to ne znači da on nije ispoštovan, to ne znači da je lista velika, nego se vodi računa o stepenu hitnosti, o dijagnostici, o prioritetu postavljanja čoveka na listi čekanja da bi u pravom trenutku dobio analizu. Znači, nije ista jedna dijagnoza koja može da sačeka snimanje 30 dana i nije isto da imamo čoveka kome treba, ili nego može dete kome treba skener da se uradi pod hitno. Možemo da pogodelimo sve pacijente u tri kategorije, to je dr. Neša propustio da vam kaže. Znači, svi hitni pacijenti se rade 24 sata dnevno. Svi ležeći pacijenti bit će zbrinuti kao i do sada u roku od 3 dana, opet u skladu sa indikacijama, sa dijagnozom, sa onim šta očekujemo da dobijemo i koji je benefit za pacijenta. I treća grupa pacijenata su pacijenti koji dolaze ambulantno na zakazane preglede, koji više imaju dijagnostičku svrhu u smislu pripreme za operativno lečenje i za porukama konzilijuma za nastavak terapije onkoloških pacijenata.